Pozdrav ljudi, Creeper ovdje. Danas ćemo igrati City Car Driving. Rekli smo da ćemo igrati, sad ću vam pokazati onaj auto što smo ubacili onaj klip. Ovaj klip sam sad snimao zato što sam teo da nadoknadim, baš puno nisam snimao kao što smo rekli onaj prošli klip. Pa sam te i ovaj da nadoknadim od one nedelje i one dane. Sad idemo free driving, pošto ja neću da sad prelazim misije. Evo sad ću da ga nađemo, ovo je Bugatti, nije mi se tela nešto slika. Ok, Honda, gdje je on sad? Da, valjda smo njega ubacili, jeste. Evo ok, njega smo ubacili. Evo ga. Sad idemo back i start. Da se uključi. Malo čekamo. Evo sad će. Ajde bre. Za ovu igricu, evo ga. Ako hoćete da vam ovo, mislim ja ću vam i ovako staviti ovaj lik od igrice. Zove se City Car Driving, sigurno. Ako niko nije imao i ako niko nije gledao moj prošli klip kako da ovo. Hajde da počnemo. Onda lajkujte, šerujte, subscribeujte. Evo, polazimo. Palimo ga. Da vidimo da nema nikog. Opa. To. Idemo. Opa. Za neki dan ću možda kupiti volan, ovo za igrice. Pa ćemo vidjeti mi to. Možda neću sad voziti pošto sam na tastaturi. A volan ću da kupim. Ok, ajde vozi. Čekaj, pazite. Nisam dobro u ovoj igrici. Ok, idemo, oba. Ok, idemo treća. Opa, idemo. Opa. Ja ću vam ostaviti moju Facebook stranicu, pa će biti pitanje i odgovori. Snimat ću isto, pa ćemo vidjeti to. Snimat ćemo pitanje i odgovore i nešto kao Counter ili tako, nešto će da igramo dok snimamo pitanje i odgovore. Biće tu i facecam, pa ćemo vidjeti. I snimat ću na Fraps, pošto na Bandicam nešto ga malo laguje. Jeste da ja imam 6 GB rama, ali ovo, nešto mi se žalio i drugar da on ima 16 GB RAM i njemu ga je lagovao, šta već. I on je morao da usnimi Fraps sa profilom, tako da vidjet ćemo, opa. Pa ćemo vidjeti, možda ću i na Frapsu da snimam to, opa, i tako, evo, vidite da ga pomalo secka. Ja ovako kad igram ništa ga ne secka, ništa ga ne laguje, ok, i ništa ga nije ni lagovalo uopšte, sad ne znam što ga laguje, mislim znam, zato što je RAM nešto, ok. Ajde. Ovaj klip će biti malo kraći, pošto ja na Bandicamu meni snima samo 10 minuta pošto nije registrovan, a ne znam na Frapsu valjda će malo više da snima, tako da ćemo duže klipove da snimamo. Ili ću neki drugi program, ne mora Fraps, ne mora ništa, na primjer
možda neki drugi program za snimanje, nije samo Fraps u cijeloj zemlji. Ima još nekih programa tamo, ja nisam neki gamer baš, ali ne znam ja nešto, ja samo znam igrice i skidam. Ako hoćete da snimamo nešto tako, kao kako instalirati neku igricu ili program ili tako, možda ću snimati, ne morate vi da mi pišete, snimat ću ja 100%. Ok, ajde ovdje ćemo stati. Lepo mjesto, ovdje stop piše, stvarno stop piše. Ajde ti gore. Treba šljak. Dobro, ručno, gasimo ga i ovo. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Lajkujte, šerujte, subscribeujte, da ja ne pričam 500 puta da vas ne smaram. I do sljedećeg klipa, ćao!